Ja mislim da je to dosta individualno, da svaka žena ima svoj život i bira svoj put. Ja mogu da kažem za mene. Moj život čini dobrim, pre svega moja porodica i podrška koju imam od strane svog supruga. I na tom mom putu ka, eto, ako možemo reći, uspešnoj poslovnoj ženi, to je bio neki odlučujući trenutak njegove podrške i uopšte razumevanja za moju posvećenost poslu. Doduše s jedne strane, a s druge strane naravno i porodici, jer taj balans između privatnog i poslovnog mora da postoji. Dok mislim da u svakom balansu mora da postoji prioritet. Tako da meni od starta u mom putu poslovnom prioritet bio moja porodica. I to je uvek bilo onako nesporno, tako da verujem da mi je to pomoglo da budem ostvarena na jednom i na drugom polju. A samim tim verujem da ta podrška porodice je dosta, dosta bitna. I to čini moj život dobrim. Iskreno, ne verujem baš u ideju tog apsolutnog savršenstva i perfekcionizma. Ne znam, mislim da nije moguće biti uspešan baš u svemu, a s druge strane verujem da je bitno da si uspešan i najbolji u onom do čega ti je stalo. Tako da verujem da taj rad, posvećenost, uopšte interesovanja treba da budu skoncentrisane na neke sfere koje su tebi lično bitne i verujem da svaki čovek pa i žena bilo šta da radi, ne treba da radi površno, nego onako istinski i bilo čemu u životu da se posvetimo, mislim da u tome možemo biti dobri, pa čak i najbolji. A baš u svemu mislim da je to možda rasipanje potencijala na mnogo stvari, tako da neki prioritet i fokus je dovoljan da bi život i posao bi imali smisla. Pa ja mislim da je okej uvek tražiti pomoć i da je to sasvim ljudski, prirodno i normalno. Ne vidim zašto bi se od toga bežalo. Ne nekad, nego uvek zaista. Prepoznati kada ti je pomoć potrebna i kome možeš da se obratiš. Isto je to jako bitno znati kome se obratiti za pomoć, a to uvek podržavam i ja lično je uvek tražim, bilo privatno, bilo poslovno, kad god mi treba.